Pozdrav Sekiraš, kompanija Marvel je napravila nešto što nijedna kompanija nije napravila prije nje, ja mislim, ispravite me ako grešim. Napravili su miš na kome praktično možeš da menjaš kompletan grip, odnosno da ga prilagodiš za manju, širu, veću šaku i slično. Nije kao rec koji je mogao da se onako šraf i drugačije strešili po meni elegantnije i brže, ne mora baš u tančine da se onako podešava, i na kliku novogodišnjem drugom poredu sam uživo pričao o ovim miševima i tada sam ekipi koja me slušala tamo obećao da ćemo pokloniti jedan miš. Tako da poklonit ćemo Fit Light. I sada pišite ono u komentarima što smo se dogovorili. Dakle, sada je trenutak da to napišete i svi koji to napišu će biti u bubnju da dobiju ovaj miš. Pa ne tupimo mnogo, ozbiljni su miševi u pitanju, idemo po redu. Zahvaljujući domaćem distributeru Gama, dobili smo ova dva mišna test, veliki pozdrav za tu celu ekipu. Dakle, oni su generalni uvoznici za Marvo, ovdje imamo Fit Pro i Fit Light. Ostavit ću Fit Light sa strane, objasnit ću vam na Pro-u, pošto su miševi manje više jako slični, odnosno jako sličan koncept, ti što je Pro bolji u tome što ima i Bluetooth i 2.4 GHz link i preko žice moždine. Kompanija Marvo je poznata po tome što ima odličan odnos cene i kvaliteta. E sada, kada Marvo napravi miš koji košta 50, 60, 70 evra, a znaju da naprave miš od 5 evra, onda su očekivanja jako velika jer očigledno znaju jako dobro sa resursima da funkcionišu i da naprave nešto posebno. Ovaj miš je zaista poseban i zaista kvalitetan i krenemo od same kutije i nekih propratnih specifikacija. 19.000 DPI je miša, ako se pitate koji senzor je u pitanju je Pixartov 3370 senzor, dobro poznati senzor, dakle jako dobar senzor. Imamo Omron switcheve, izbor plastike nije pao na klasičnu plastiku nego na PTFE koji je praktično neuništiv. Nožice miša su teflonske, što je jako dobro. I imamo tu foru sa zamenjivim gripom. Pa da ne tupi mnogo, hajde da otvorim ovo i objasnim vam sve. Kutija, isto jako fancy, viš, otvori se ovako, se slajduje. I tu nas sačeka miš i njegov zamenjivi grip. Dakle, miš nema kabel, ali dalje u paketu dobijamo sve što je potrebno. Dobijamo propratno uputstvo i dobijamo ovu kuticu, a u kutijici prepostavljam kabel, da. U kutici dongle, zamenjivi side switchevi, odnosno back i forward tasteri koji idu na mini magnet i USB-C kabel. Prvo inspekcija kabel, kabel je jako bitan. Dakle, kabel je mega mekan, mega mekan kabel. USB-C sa jedne strane, hvala Bogu što je USB, sjajna stvar. Sa druge strane imamo feritno jezgro i očekivano konektor, dakle, sjajno. I imamo ovu gumu uz pomoć koje možemo da skratimo kabel po želji. Dakle, kabel je jako, jako dobar. E sada, kako funkcioniše cijeli ovaj miš? Ako pogledamo ovaj trenutno oblik koji imamo, kažem trenutno, može se promijeni oblik, nema neke prevelike filozofije, recimo ovo meni u potpunosti odgovara. Ali možda će mi doći devojka, ok, nemam devojku, imam suprugu, suprugu ima manju šaku, i što onda radim? Skidam ove tastere sa strane i samo gurnem ovo ovdje ovako, uzmem drugi grip, i istog momenta dobijem mnogo manji miš. Sad ovo je super za neki ofis, za neku priču. Dakle, krenuo sam na put, samo ponesem ovo, ne moram nosim ovoliko velik miš, jer razlika nije mala. I to je cijela suština. A ove tastere vrlo lako i jednostavno vraćamo na mesto i tu nema nikakve filozofije. E sad, kao što rekao, s druge strane, teflonske noge, ugašen miš, miš koji može da svetli i menja boje, palimo mu mod. I kada kliknemo na mod taster, ovaj tasterčić ovdje dole, evo ga ovdje, prelazimo u Bluetooth, odnosno prelazimo na 2.4 GHz link. Naravno, ako ubodemo kabel, onda smo apsolutno na kablu. E sad, pošto je ovo mali grip i meni ovaj grip uopšte ne odgovara, ja ću čas posla da opet poskidam ove tastere, samo ih ovako lagano izvučete. Kliknete ovdje po sredini i prelazimo u bolji, veći mod za moju šaku. Ergonomija, plastika je sve kako treba, miš je poprilično lep. I šta mi se jedino ne sviđa? Ne sviđa mi se što nigde na mišu ne postoji opcija da ovaj dongle negde stavi. Mada opet ponavljam, vjerojatno se Marvo vodio logikom, ok, kada imaš dongle, on ti stoji zaboden u PC, odnosno na tvojoj gaming mašini. Imaš Bluetooth da se poveš na laptop ili poneseš kabel. A ovo ti sve vrijeme stoji zabodeno u taj tvoj glavni računar. Pretpostavljam da je to logika, mislim ima to smisla, ali svejedno volio bih da negde postoji
mjesto da ovaj dongle odloži. E sada prelazimo na Fit Lite. Dakle, sve što važi za ovaj miš za sam promjenjivi grip važi i za Fit Lite. Razlika je u tome što je drugačiji senzor. Dakle, ovdje imamo 12.000 dpi senzor, akceleracija 30G senzora, u pitanju je Pixartov 3327 senzor, dakle i dalje dobar senzor, ali ne dobar kao ovdje. Imamo Omron switcheve, što je jako bitno, i u oba slučajeva kod miša 1000 Hz polling rate. S tim što je akceleracija kod ovog Fit Pro modela 50G, a kod ovoga 30G. I da ne zaboravim da kažem težinu, 96 grama sa manjim gripom, 107 sa većim gripom kod Fit Pro miša, odnosno 87 grama sa malim gripom i 98 sa većim gripom kod Fit Lite miša. Kao što rekao, ovaj Fit Lite ide nekome od vas, znate što treba napišiti u komentarima, pa hajde i njega da pogledamo. Ista priča, dobijaju se zamenjivi bočni tasteri, drugačiji grip, odnosno crni je grip, i kabel je prištekan, ali kabel je dalje isti onaj kabel, jako, jako savjetljiv i jako dobro to sve funkcioniše. I ovaj Fit Lite se podešava u koracima od 1200, 2400, 3200, 4200, 6400 i 12000, mada opet ponavljam, možete i vi u samom softwareu da menjate tasteri i da se igrate sa tim. E sada, šta je fora? Hajde da priključim oba miša i da vam kažem osjećaj u gamingu. Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Ok, miš svetli, pa slobodno mu kažem spektakularno. Evo, samo menjamo raznorazne modove, ima 7 modova osvjetljenja. Svetli, da ne kažem kao šta. Ali ok, na svu sreću može i da se ugasi, ako nekome to iz nekog razloga smeta. Ostavit ćemo samo da scrollamo sve. Kakvi su tasteri? Poslušamo svaki taster. Jako prijatni levi desni klik i bukvalno celom dužinom radi. Scroll. Jasan je scroll, grip na scrollu je fenomenalan, dakle nema greške sa tim. I back i forward tasteri. Sve je poprilično precizno i utegnuto, a isto važi i za ovo i ovdje miš, odnosno identična je priča što se tiče tastera i same ergonomije. Dakle, stavit ćemo ga ovdje, čisto poslije da ga priključimo, da vidimo kako to funkcioniše sve. Ono što odmah mogu da kažem i da primetim da Fit Pro ima mnogo, mnogo precizniji senzor, što ne znači da ovaj drugi Pixartov senzor nije precizan, jeste, ali ovo je primeto precizniji. Istini za volju imamo ZOU i baš kvalitetnu podlogu, tako da su oba miša radila jako dobro, ali ovo je definitivno dosta precizniji i mnogo je bolja kontrola. I sad mi je skroz jasno zašto ovaj nazivaju Fit Pro, a zašto nazivaju ovaj Fit Lite. Ali opet ponavljam i naglašavam, ako je ovaj na skali od 1 do 10 čista desetka što tiče preciznosti, ovaj je 8.5, dakle i dalje jako dobro. Pa da ne tupimo više, sada je potrebno da odvedemo neki zaključak. Dakle, jako dobri miševi, jako dobra fora sa tim gripom, Omron prekidači, odnosno switchevi, RGB, dobri senzori, s tim što ova jača varijanta ima i kabel i Bluetooth i 2.4 GHz link, tako da su oba miša za preporuku, s tim što je ovaj Fit Lite zavredneo X Platinum priznanje i pišite u komentarima onu rečenicu kako biste ga osvojili. Dakle, ovo je čist X Platinum, a ovaj ovdje miš je zavredneo X Advanced Design priznanje iz jednostavnog razloga što je dosta napredniji. Naravno, tu postoji razlika u ceni i ono što je najbitnije, cena je u potpunosti opravdana i rekao bih da su jako dobra kupovina s obzirom na prikazano. Nadam se da ste uživali u ovoj video recenziji, moje ime je Dule, na X forumu me znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, vlogu ili šta god to bilo. Ćao se!